Super 3 sem igrati. Šta? Bendy i Nightmare Run. Sve to gumarac kumarac muzik. Da, to je dan. To je taj dan. Kolektor. Meni. Neću saveat progres. Samo crvi se slijedi. Ajde idemo Act 3. Vraćamo se u Act 3. Inače, ne sve ne znate, ali kupio sam dva nova oružja. A to je nož i mač. Tako da imate šta da znate. Znate šta sam kupio sve. Act 3. Ajmo, idemo Pennybox na plan. Kajde. Ovo je dosadan. Idemo. Ovaj se ponovo dernja. Šta je njemu? Ja nemam pojma. A ne znam. Idemo. Uzeti mač. E, mač je po meni jedan od boljih oružja, zato što radi veći damage nego obično. Vidite, radi veći damage. E, ovo je mislio, ovo sam ja mislio da radi veći damage, ali sam se prevario. Sad će ona počne sa onim sponovanjem. U zadnji sekund sam ga udario. Bravo ja. Ja manje. Kako nije bio hit? Ovo je bio hit. Da, tamo nije bio hit. Ajde na vas. Hit! Idemo! Uđi ovaj mač i čuvaj ga. Nemoj da ga juzaš za ni jedno drugo oružje. Da, imao sam priliku. Ništa. Čekamo da se ono bilo pojavi. Yes! Dobio sam damage. I potrošio sam. Ajde, ajde, ajde. BAM! Radite plus 1, radi ovo oružje, plus 1 damage. Znamo da dobijem damage. Wow, kako je ovo bila damage. I evo ovi betovi glupavi. Yes! Ništa. Jel mine? Pošto je rekao jedan mine? Ali to znači da. Ne! Idemo. BAM! Za malo! Dobro. Ne, damage. Okej, idemo. Damage. Ne smijem ni po koju cijenu da dobijem damage. Posebno na glupi način. Ne! Dobre. Idemo, idemo, još samo malo, još samo malo. To je to. Jedan damage, hit. To je to. BAM! To je to, ajde! Ajde, tvoja glupa animacija. Jao, kakvi sam ga na filmu, tako kaže, to mi se glupava. Eto!
Kisu. Vidi kako prdež baci iza sebe, tako je, baćaj prdeže. Šta je to meni? Level 7 smo, okej. Šta je ovo? Ne, neću, neću da trošim pare. Šta je ovo? Ajde uđu. Novi chapter. Ej! Još neće, neću. Ne mogu, okej. Ajmo Act 4 da probamo. Znači, ima da probamo ovaj chapter. Budi predržak! Odustajem. Znači, idemo onda na ovaj drugi. Idemo. Idemo. A, ovi questovi se više, sve više i više pojačavaju. Okej, koliko ću sad imati shelter? 48. Mogao, morao si veći. Morao si veći shelter. Dobro. Ovi medija mi najviše, najviše, spomeni jedan od najboljih. Zato što prave veći da veće, što? Znači sada radi, znači sada radi tri ove blasteru istovremeno. Super. Jeste vidjeli ovu glupost? Daj, ovi meteoriti. Daj, ovo su meteoriti, majku. Bar se ono čuje BAM! Dobro, promašio, promašio, promašio! Nećeš! Dobre. Jer sad ovo. Vo, vo, vo! Spajderi! What the hell? Dobro, ajde. Yes. A predaleko su, ne mogu, ne mogu da stignem. Vas čuje ono kao da zviždućeš. Yes. Ovo su neki novi neprijatelji, novi enemy. Skoči! Yes, tako treba. Ovi poti zapravo uopšte su teški. Realno pravit će problem 100% kada... Znači oni izgleda previše helta da prave. Super je za znati. Damage. Kako odmah damage. Ajde. Bam! Okej, ovdje će, ovdje će izbjegni, izbjegni! Ovi njegovi meteoriti prave probleme. A gdje je medkit, ili ne gubim medkit dođe već. Već ovdje gubim medkit. Bio je hit! Nemoguće sam izgubio damage. Neću. Znači ovdje se ne spone i betovi što mi se jako sviđa. What eksplozivni belar? Čekaj, ajde idi u back u meni. Koliko košta ovaj eksplozivni belar? Customize. I još i kao bonus, koliko pravi damage? Medium, large. Može, kupit ću. Nosi pare. Ekipovao sam, sad se pitan koliko radi damage-a. Ajmo. A poci, baš se čuje ono fiu fiu kada zoveš svog psa. Bukvalno se ono tako. Tako se čuje. Sada mene ovo zanima da li je bolje od ovog tega koji ja imam. Fiu, dvesta ovdje ponudi, wow. To je baš mnogo, ako me neko pita. Od damage. Health manje. Okej, koliko ovo pravi damage? E, pa zapravo ovo je mnogo bolje. Dobro što sam kupio, znate. Da, ja jesam, kako sam na glupom načinu. Okej, skloni se, skloni se, skloni se, skloni se, skloni se.
Daj, sklonio sam se! A daj! Šta je ovo bilo? Okej, samo zapamti da ovdje nema medkida. Što je stvarno ono glupo mnogo. Od developera ove igre, Mitty Games. Jako se piše da je Joy Ju to napravio, ne nije. Ne, to su ono stavili samo kao zato što je ovo kao, bukvalno izgleda kao ovo Bending Cash Dune, još i zvuči kao Bending to, te fore. Ne znam kako da objasnim. Sada, ja mislim da će sada spona meteorite, da hoće. Okej, ovde, ovde, ovde! Dobro. Ajde, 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 ajde! Daj! Kad će krenuti ovi meteoriti? Znači ove meteoriti jedine mogu da izbjegavam, ne mogu uopšte da skočim, da ih preskočim. To je bio damage. Sada će biti ovi likovi su izuzeti. Aman, bio je damage! Šta je to bilo, koji đavo? Ti ćeš mene tu da zezaš. Vi ćete mene da sprdate. A bi! Ovo ljudi, ovo ljudi sam ja, ja sam ubio, ja sam ubio ovo. Nemoguće. O, igrica troluje, igrica troluje. Znači, igrica troluje. Sad kad se ovaj vrati, a to je sada, pokupi bacon supove. Ajde doći. Ajde doći. Ima dosta subova, ajde, ajde, preskoči. Preskoči. Dođi ovamo, dođi, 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 dođi. Yes. Haha, kako je ovo bilo profesionalno. Od strane mene. Eksplozivni barrel. Ajde. Idemo, idemo, idemo. Super, paj, spajderi. Ovo će da nadalja. Kako, kako ga ovo nije ubio? Ili se troluje opet. E sada ubija. Idemo, idemo. Ne, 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 ne. Sad! Sad. Bilo je na grilu, ljudi, bilo je na grilu. I bolje bi bilo da sljedeća pozicija bude medkit. Pomozao si! Uzao sam medkit. Ljudi, ja sam uzeo medkit, ja sam uzeo. Vidite, ova igra je pokvarena, pokvarena je. Neće. Nič, nič, nič. A za ovaj level treba 10.000 bacon supova. Kako ću to uspjeti zaraditi, je? Jao, kako se sam iznervirao. Jao, živote što si zao. Uzeo sam medkit, uzeo sam medkit, da li ovo je bilo kao anti-medkit? Da li je bila možda neka zamkaj? Jao, kako se je razbesnio, e. Jao, ja više, ja onemu. Ljudi, to je to što je čao klipa, nadam se uživali i pozdrav. Ćao, vidimo se sljedeće video. Ćao.